Poslednje kolo rukometašice drugog tima Bekamenta Bukovičke Banje igraju u subotu ovde pred domaćom publikom u 14 sati počinje utakmica. Trener Zvonko Punović reći će nam ko je protivnik i kakva je trenutna situacija na tabeli. U subotu igramo, kao što ste rekli, za nas je poslednje kolo, jer u regularnom poslednjem kolu smo mi slobodni. Poslednje utakmice u ovoj sezoni koja je trajala vremenski dugo, skoro 10 meseci, ali samo 12 utakmica. Protivnik nam je Napredak iz Kruševca i želimo da pobedom završimo ovo prvenstvo. Posle 3 godine, 3 sezone, ovoga puta nećemo uzeti šampionsku titulu iz razloga zato što smo pre 2 nedelje poraženi ovde od novog prvaka Prijepolja 1 razlike. Ali bez obzira na to, stvarno devojke koje su igrale ove godine za drugu ekipu su dosta mlađe nego što su bile prethodne sezona i odnosno na prošlu sezonu smo dosta promenili sastav. Nismo uspeli da osvojimo titulu, desio se je poraz, prvi poraz od kog sam ja trener druge ekipe, da smo izgubili kod kuće, ali i to je sport, tako da moralo i to nekada se desi. Koliko devojaka je iz drugog tima bilo istovremeno tokom ove sezone učesnici Super lige? 5 devojaka, mi imamo pravo kao klub 5 devojaka da registrujemo na dvojnu za prvu i za drugu ekipu. Naravno i ove sezone smo to iskoristili s tim što 2 devojke koje su bile u sastavu prve ekipe ove godine su bile na fakultetu u Beogradu. Manje su trenirale i sa prvom i sa drugom ekipom, naravno zbog tih obaveza. A moram kažem i Anđela Radojičić koja ide u srednju medicinsku školu i ona je registrovana i za prvu i za drugu, ali isto zbog škole nije mogla da redovno trenira sa nama. Tako da smo ove godine Tamara Preković i Marija Simić, naravno tu je i Tamara Mrlješ, kad imaju mogućnosti, to jest kad idu prepodne u školi, trenirali sa prvom ekipom, s tim što Tamara Preković je dobija u poslednje vreme i određenu minutažu, Marija Simić za sad ne, zato što imamo 3 golmana u prvoj ekipi, ali tu ima jedno 5-6 devojaka koje već možda i sledeće sezone ćemo više priključiti prvoj ekipi, naravno sve to zbog obaveza u školi treba sve da usaglasimo, tako da bit će, naravno, očekujemo još neku devojku da angažujemo pri prvoj ekipi, naravno da kroz treninge stasavaju, da rastu i da, naravno, uz treninge sa drugom ekipom i dalje napreduju. I hoće li najbolji trener u 2016. godini dati devojkama malo pauze? Hvala na tome, naravno da neću, dok god traje, takav je stav, ja koliko sam trener druge ekipe, mi ako završavamo ove nedelje, već sledeće nedelje igramo prijateljsku utakmicu, stvarno imamo dosta poziva, ljudi u Srbiji i ostali treneri su prepoznali da radimo kvalitetno ovde u klubu i da ta druga ekipa postiže odlične rezultate i naravno ostaje žal što nećemo biti ponovo šampioni, ali devojke su stvarno u ovom nekom periodu kad smo igrali, po meni stvarno igrali lep rukomet, osvojili smo jedan međunarodni turnir. Kažem, već sledeće nedelje igrat ćemo jednu prijateljsku utakmicu protiv Radničkog iz Beograda, vidjet ćemo, možda se desi, trebalo bi da uskoro bude i državno prvenstvo za 99. 2000. 2001. Nadam se da ćemo uzeti učešće, pošto smo izborili plasman, ali vidjet ćemo zbog situacije kakva je u klubu, da li ćemo moći da odemo, ali one će uglavnom trenirati verovatno do 15. juna, tada idu na raspust i onda naravno imaće zasluženi odmor.